Dragi gledalci, evo danas još jedan video. Sada govorim kako smo tu kod Nani. Stigao sam sa Jahijom i Ibrahimom, tu su moje rođaci. Jahiju ste imali prilike vidjeti i nekim... Ođe si, šta tu raditi? Hoćemo da damo macima i... Aha, eto vam sam i ja tako nešto planirao, super. Idemo, imamo neke hrane pa ću da pokažem šta sve moramo raditi kada smo kod Nani. Ovdje su mačka, kako mi zovemo Bela i njena tri mačića i idemo na hranu. Ima nešto za cuku. Mec, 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 pufnice. Pufa, pufa. Prdo. Evo prdo, prdo. Evo ja sam im dao ovdje. Tigra. Glavo ga što jede. I ovaj boga mi se najede. Evo pufi. Da, da sam ja prdo. Eto, hajde. Hoćemo cuki dati. Hajde dati cuki. Dio mali još tigrici. Ona i pored timaca ima i cuku. Rokija. Rokija. Ima raznih imena, mi ga zovemo Roki. Evo ga, tu je. Inače uvijek agresivan laje, ali kad imamo hranu u rukama, nima potrebe da laje. Ne jedu to u kokoške. Kokoškama ćemo dati nešto drugo. Evo ga! Malo sam ga prejako bacio. Hajmo po hranu u kokoške. O, što se koluta, što se koluta. Zovemo Roki. Tu je Roki, hajmo mi. Inače, baš laje. Inače, ovo je Nani pas čuvar. Jeste da nije nešto preopasan, ali jeliko prođe putev koji ide tuda, ovo je Nana kuća, odmah zalaje, znači nema to. Nani, nalarm da je neko tu. Idemo sada i nahraniti još kokoške. I evo, imamo još i za kokoške malo kukuruza i pšenice. Naša Nana ima mnogo kokoški, imala ih je. Ali naravno, nešto je dala, nešto je ostavila. I evo, sada ima koliko ima, ima i pilet, ima i piladi. I evo, tu ona drži kokoške. Evo, sada ja ih je neki nahrani. Da, jedu ko da nikad nije sviđala hranu. A Nana je prije pola sata hranila. Kokoške imaju tri kokoške i horas. To je to. E, to je to. Vidi, ima i jaja. Hoćemo pokoći. Gdje su? Ano ih. Evo je ovdje dva. Ene dole, tam. Ko je goće? Neću. Pa ja ću samo naš tvrti. Ajde, tvrti ću naš. Blibo, snimaj me. Nema. Ne vidi se ništa. Misliš, te ja ću. Spali snimanje. Snimanje je upaljeno, već duže vrijeme. Hajde. Ulazi Zekerija da. Mi ćemo da tvrti ne izgleda kokoške. Tu su kokoške. I dva jaja. Da li je tu... Nažalost nismo uspjeli pokupiti jaja od kokošaka. Zato što... Malo su nervozni. Malo su... Ne znam šta je bilo. Ne znam, hoćete li vidjeti na snimku. Ja sam krenula pokupiti ta jaja i one su skočile na mene. Sve tri horaz. Tako da, hajmo, idemo malo. Mi smo snimali već Miru i Uno i napravili smo neki mali turnir. Naravno, nećemo krivati ko je pobjednik. Bela! Bela! Gdje si ti? Kako si? Ha? Imaš šta reći, ha? Imaš šta reći? Imaš šta reći za gledoc, ha? Bela moja! Bela, bela, bela! Mačići se inače svi boje osim jednog. Koji je zapravo jedan najmlađi. To jest je najmlađi od ona tri. On se ne boji, ostala dva se boji. Jedan. Idemo dalje. Također, rekao sam da smo snimali Roki. Rekao smo da smo snimali tu Žmiru i to. Te ćemo i to uskoro objaviti poslije ovoga. I eto, uglavnom, to je to. Hoš i ti video? Puto, puto, puto. Niješ meni pobjeć, bola. Niješ meni pobjeć. On inače... žensko, ali eto, mi ga tako zovemo, pudo.
Pudo, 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 pudo. Pudo, pudo, on se jedini ne boji, znači. I on se boji, ali nekoliko se pufnica i tigrica se boje. Idemo sada. Da pustimo kokoške. Pošto nam malo prije kokoške nisu dali da uzmemo jaja. Mi ćemo sad nešto drugačije uraditi, naime pustit ćemo ih. I onda kad one izađu, ja ću jednostavno ući, pokupiti ta jaja i odnijeti. Kuki, kuki. Pi, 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 pi. Evo ga, namjestili smo. Ja ću se pomaknuti kada izađu, nastavit ćemo snimak. Izašle su, sada idemo u akciju. Horoz je ovaj agresivan, tukao sam je. Nekad zna napast na njih horoz. Ne da na kokoške. Jaj, to lagano, lagano radi. I idemo pokupiti jaja. Ne mora žurt, neće ti ništa. Čime leži na njima, to nisu pila. Dva svježa jaja. Dva svježa jaja, malo ti je pero na juci. Eto, bilo i... Tako kažemo. Jer, ono što smo mi, što je nama bilo zanimljivo, je da pravimo, da tako kažemo, mini kuću bez zidova. Njegovi zidovi su drva. I napravili smo put, kako ide sad te stepence od kuće. I kreće taj put koji smo sve mi napravili, stavili smo zemlju pa kamenje, odavde kreće put i putev kada idete, onda vidite nešto što smo mi, odšli smo u šumu, iscijepali drva. Ali još su radovi u toku, nismo završili. Nismo završili, ali eto tako smo zabadali drva i onda smo nekako okružili. Napravili smo neku kućicu, oprali smo ovaj čilum pa se suši, njega ubacimo tu, suncobran stavimo, zavisi gdje sunce ide, malo nas je prevarilo, sad odšlo je tamo, suncobran uglavnom stavimo tamo, onda on pravi hlad ovdje i onda nam ne treba krov kad imamo tu, a naveče je vrlo lijepo zato što odavdje možemo se trojica leći i pogledati u nebo i vidjeti zaista ljepotu. I eto, ako imate još nešto vas dvojice da kažete. Ništa. E, onda je to, to što se tiče ove epizode. Do sljedećeg puta. E, s vama liku. Šiti vid.